Ovo je. Jesi li ovo? Jo. Djeco da. Kako je, ja sam tam prva pravi. Ajde. Dva, ja. Bilo je 6-3. Pa ovo je ne ljubio, da sam jedan punto svega. Ne. 6-3. 3. Ah, ouais, mais il y a un truc qui est...
Svaka je u ruci. E, pa tvoja sudija, ne je u ruci. Tvoja sudija, mama. Nemoj mi u ruci, pa slušaj. Hvala. Baby!